Sine moj, ako si jemčio za bližnjega, ako si se rukovao za drugoga se obavezujući, ako si se vezao svojim rečima, ako si se zarobio svojim obećanjem, pao si u ruke svoga bližnjega. Stoga ovo učini, sine moj, da se oslobodiš. Idi i ponizi se pred svojim bližnjim i saleći ga molbama. Ne daj sna svojim očima, ni počinka svojim kapcima. Oslobodi se kao gazela iz lovčeve ruke, kao ptica iz ptičareve zamke. Idi mravu, lenjivče, gledaj šta on radi i postani mudar. On nema ni zapovednika, ni nadglednika, ni vladara, a ipak svoje zalihe sprema leti i svoju hranu skuplja u vreme žetve. Dokle ćeš se izležavati, lenjivče? Kada ćeš se iz sna probuditi? Još malo odspavaj, još malo odremaj, još malo podvi ruke pod glavu i siromaštvo će te zaskočiti kao skitnice i oskudica kao ratnik sa štitom. Nitkovi propalica lunja naokolo govoreći laži. Očima namiguje, nogama šalje znake, prstima pokazuje, zlo snuje s prevarom u srcu, uvek razdor seje. Zato će ga u magnovenju stići nesreća, iznenada će biti satrven bespovratno. Ima 6 pojava koje Gospod mrzi, 7 koje su mu odvratne. Ohol pogled, lažljiv jezik, ruke koje prolivaju nedužnu krv, srce koje snuje opake spletke, noge koje žure da učine zlo, lažni svedok koji sipa laži i čovek koji seje razdor među braćom. Sine moj, drži se zapovesti svoga oca i ne zaboravi čemu te je učila majka. Priveži ih sebi za srce zauvek, okači ih oko svoga vrata. Kada hodaš, one će te voditi. Kada spavaš, one će te čuvati. Kada se probudiš, one će ti govoriti. Jer zapovesti su svetiljka, učenje svetlost, a prekori stege put u život. Oni te čuvaju od zle žene, od umilnog jezika žene na stran putici. Ne žudi u srcu za njenom lepotom i ne daj joj da te svojim očima opčini, jer bludnici je cena vekna hleba, a preljubnica dragoceni život lovi. Može li čovek da skupi žaru krilo, a da odeću ne progori? Može li da hoda po užarenom ugljevlju, a noge da ne oprlji? Tako je i s onim ko s tuđom ženom spava. Kogod je dotakne, neće proći nekažnjeno. Kradljivca ne preziru ako je gladan ukrao da utoli svoju glad, ali ako ga uhvate, platit će 7 makar ga stajalo svega što ima u kući. Ali ko počini preljubu, nema pameti. Ko je počini, svoj život zatire. Snaći će ga batine i stid i sa sebe neće sprati sramotu, jer jarosna je muževljeva ljubomora i on za milost ne zna kad krene da se sveti. Nikakvu naknadu neće prihvatiti i odbiće darove ma koliko ih bilo.